Radio, radio, radio. Sajam. Naš i vaš gost. Gospodin Radovan Jeknić iz Parking Servisa je s nama. Pričali smo o tome i apelujemo na sve novosađene da se ne mogu da kažem na takare na bicikle, ko što kaže Đole u svojoj pesmi, ali da sednu na biciklu i voze se, doduše ne po ovakvom vremenu nego kad je lepo vreme, a lepog vremena u Novom Sadu ima godišnje dovoljno, i da što manje koriste automobil. Ako već koriste automobil, pa moraju da se parkiraju. Da li ima nekih priča o proširenju parkinga, kakva je tu strategija Parking Servisa u nekom narednom periodu, da li će neke nove ulice biti uvedene u režim zone parkiranja? Pa biće sigurno, a naša strategija zavisi i od strategije, odnosno plana uprave za saobraćaj i puteve ovog grada, i negde radimo sinhronizovano, mi radimo pod njihovom ingerencijom, znači tamo gde oni kažu da se može širiti eventualno neko organizovano parkiranje, da ulazi u neki organizovani sistem parkiranja, mi ćemo to i uraditi. Ima i zahteva građana, iskreno da vam kažem, na određenim delovima grada gde nisu parkirališta pod naplatom, nisu u određenoj zoni naplate, gde kažu da vide u stvari da tamo gde je sve to urađeno kako treba, onda ni oni nemaju kao stanari problem, jer znamo tu proceduru. Oni kupuju za vrlo simbolične cene od nekih preko 100 dinara na mesečnom nivou stanarsku kartu, a imaju mogućnost da se parkiraju u nekoliko ulica u okolini, odnosno u nekoliko ulica tamo gde oni stanuju, i to je nešto što rešava problem, a to opet s druge strane tera sve one koji se parkiraju u tim ulicama ne želeći da plate. Jeste, da, 30 dinara. Tako je. Tako da najviše probleme imaju stanari na rubovima zone naplate, jer ljudi beže naravno u te ulice koje nisu pod naplatom, i verujem da će u tom smislu i biti proširenja. Imamo recimo zahteve građana oko okoline Limanske pijace, gde stvarno postoji veliki problem i parkiranja. I to je jedna veoma realno rešiva stvar, jer ima zavidan broj parking mesta, ima mnogo više parking mesta nego što ima stanara, makar u toj okolini, što je već plus za neku organizaciju parkiranja, ali imamo veliki broj onih koji u stvari od parkinga prave tezge, pa parkiraju automobile i prodaju iz GPK, parkiraju tamiće i prodaju sa kamiona, tako da oni u stvari prave problemi, ljudi ne mogu da dođu svojim kućama i se parkiraju blizu svoje zgrade. Dakle, i u tom pravcu će biti. Mi pokušavamo da, evo ja ću vam reći da smo mi nedavno napravili jedno parkiralište u Radničkoj na broju 17. Radnička ulica je bila pretrpana stvarno automobilima koji su parkirani bili sa jedne i sa druge strane ulice. Napravili smo jedan plato koji prima oko 250 parking mesta, i taj plato je poluprazan. Negde ja apelujem, dakle, na građane da se parkiraju, ako su u tom delu grada, da se parkiraju tu. Na kraju krajeva Radnička ulica je ulica u širem centru grada. Ni od Radničke ulice nije teško doći do centra grada peške, ali imamo te ružne navike o kojima pričam. Sada ćemo izvode se radovi u Radničkoj ulici na broju 32, čini mi se, i tu će biti isto oko 200 parking mesta, i negde stvarno apelujem na građane da koriste ta parking mesta, jer dokle god imamo slobodnih parking mesta kao o ovom prostoru o kojem pričamo, onda je besmisleno da se ulazi u neku drugu organizaciju parkiranja u nekim drugim ulicama. Koristite ono što imamo. Što je namenjeno. Dobro, dve stvari pre nego što završimo. Prva, kako funkcioniše na najlonu parkiranje, s obzirom da je tamo rešen jedan problem, a to je ona divlja deponija, pa je sve to regulisano. I druga stvar, da li će biti poskupljenja? Pa evo, ja ću krenuti od ove druge stvari. Verovatno da neće, i neće biti poskupljenja. Mi smo negde u toku ove godine i dobili nove cene parkiranja. Bili smo stvarno najjeftiniji parking servis u Srbiji. Bio je paradoks da neki gradovi koji imaju manji broj stanovnika nego što Novi Sad ima automobila, imaju skuplje cene parkiranja u svojim gradovima i opštinama. Sada su cene 30 dinara u plavoj zoni i 40 dinara u crvenoj zoni. Neće biti nekih novih poskupljenja. A što se tiče parkiranja na Ilonu, ljudi su se navikli čak i na plaćanje na SMS, dakle mi smo uveli broj za najelo 8214, i to funkcioniše jako dobro. I na tom parkiralištu u ulici Živojina Ćuluma, to je preko puta najlon pijace, gde parking koji prima preko 700 parking mesta, koji ima preko 700 parking mesta, isto ima mesta, imamo ovaj prostor ove deponije koja je očišćena, koju ste pomenuli, znači ima dovoljno parking mesta, ali opet apelujem, ljudi, ne parkirajte se u Temerinskoj ulici, nego i u okolnim ulicama.
uličicama. Da, jeste, obzirom skrenite da... samo 20 da. Metara od Temeninske ulice je, je izlaz za, za to parkiralište u ulici Živojina Čuluma, koje može da primi pola ovih automobila koji da, se nalazi na ulicama. Da, ovako su okolnim ulicama oko Nelona parkira, pa se ljudi... pauk. Da, i onda se ljudi često ljute da. Zašto je pauk odneo. Pa naravno, mora da napravi saobraćajni red, jer dolazi do saobraćajnog haosa, a ne morate da dolazite u situaciju da plaćate bilo kakvu vrstu kazne, pogotovo ne odnošenje pauk vozilom, ako se parkirate tamo gde treba. Dobro, i evo treća stvar za kraj, call center, kako funkcioniše? Pa dobro, call center je stvarno centar koji naši građani maksimalno koriste, radi po ceo dan, od, ujutro od 7 sati do uveče do 21 i ljudi dobijaju informacije. Sada su to informacije drugog tipa, više nema ono koji je broj za crvenu zonu, plavu zonu, to ljudi uglavnom i u 99% slučaja znaju, da. Jeste, ali ima drugih informacija koje dajemo od korišćenja stanarskih karata, eventualno onih zlatnih, takozvanih zlatnih karata za godišnjih preplata, da li neke ulice su u zoni naplate ili nisu, da li će biti i tako, znači tog tipa, jedna radoznalost građana Novog Sada, mislim da, da naš call center tu radoznalost zadovoljava na jedan i opravdava postojanje način. U svakom slučaju. Hvala lepo što ste bili gost Radio Sajma, bio to PR Parking servisa Radovan Jeklić.